Ćao svima, dobrodošli u Testostiran, ja sam Ivan. Danas vozim jedan atraktivan, kompaktni BMW-ov SUV model. U pitanju je potpuno nova, druga po redu generacija BMW-a X2. Ovaj auto koji je iza mene je čak 19 cm duži od prethodne prve generacije i čak 5 cm duži od BMW-a X1 na čijoj je platformi. Također sam rekao i da je na platformi Mini Countrymana koji je nedavno bio na testu u John Cooper Works izdanju. To je bila najsnažnija varijanta sa 2000 kubika 4 cilindra preko 300 konja, pogon na svim točkovima. I ta varijanta u BMW-u X2 nosi naziv, ta varijanta u stvari agregata M35i. U svakom slučaju, auto duži za 19 cm i širi je i više od prethodne generacije. To mislim da mu je glavna stvar, zato što je mnogo praktičniji sada, to jest izdvaja se u odnosu na prethodnu generaciju i po dizajnu, u odnosu u stvari na BMW X1, i takođe je sada praktičan, tako da je upotrebljiv automobil. Prva generacija je nekako bila kao blago redizajnirana i čini mi se da mu je falilo prostora, posebno u prtljažniku, dok je ovde stvar potpuno drugačija, ali opet imaćete priliku da vidite sve to tokom testa. Auto koji je danas na testu, prvo u stvari što primetite, sigurno jeste ovako po lepom sunčanom danu, ova njegova Fire Red ili ti goruće crvena boja, kako je BMW naziva, dolazi u M Sport Pro paketu opreme sa Shadow Line-om, 21-inčne aluminijumske felne i oznaka konkretnog modela je S-Drive 18D. Šta to označava? Kod BMW-a znate da imamo modele X-Drive koje imaju pogon u stvari na svim točkovima. S-Drive je nekada značilo kod starijih modela da je pogon bazo na zadnjoj osovini, dok od generacije serije 1, ove poslednje generacije, kada su malo prepakovali sve to, pa je pogon bazo na prednjoj osovini, ovi kompaktniji modeli imaju pogon na prednjim točkovima. I evo jednog prijateljskog podsjetnika za sve vas koji planirate da kupite u narednom periodu polovni automobil, posebno ako iz uvoza, nemojte da dozvolite da vas neko prevari, to jest da vam ne da prave informacije nevezano za taj auto, posebno u ovom digitalnom dobu. Imate Car Vertical, imate 30% popusta na svaki Car Vertical izveštaj ako kliknete u link u opisu ovog videa ili ako koristite promo kod Testostiron. Nemoj da vam se desi kao sa ovim Citroenom C4 1.6 HDI, koji je pritom odlična kupovina za naše kupca, znači automobil koji nije toliko skup, auto koji nije toliko skup nije za održavanje, pošto imamo dosta ovaj delova, i ta 1.6 HDI, mala je registracija, mala je potrošnja automobila, znači jedna dobra kupovina. Nije dobra kupovina ako ga kupite, kao što je ovaj, još jednom kažem, na slikama koji je učestvovao u velikoj saobraćajnoj nezgodi, rekao bih da je neki lančani udes bio u pitanju, jer vidimo da je napred potpuno razvaljen, pozadi mu je onako branik zgužvan, far takođe, tako da takav jedan auto ako se kupi sigurno neće biti dobar u nekoj narednoj eksploataciji. Tako da obavezno pre kupovine iskoristite moja preporuka, 30% popusta za svaki Car Vertical izveštaj, klik na link u opisu videa ili koristi promo kod Testostiron. Tako da je ovo S-Drive, pogon na prednjim točkovima, 18D označava da je motor od 2000 kubika, 4 cilindra, hvala Bogu, znači turbo dizel sa 4 cilindra, 150 konja i 360 Nm obrtnog momenta, i takođe kod kompaktnih modela uparen sa sedmostepenim automatskim menjačem. Znači ovde nije osmostepeni ZF kao što je od trojke i kod većih modela, već imamo sedmostepeni automatik koji je ovde uparen. Pričat ćemo o tome u toku vožnje. Što se tiče palete motora, po prvi put ovde imamo i potpuno električni koji nosi naziv iX2, koji je potpuno elektrik, može da bude s pogonom samo na jednoj ili na svim točkovima. Onda imamo ulaznu varijantu 3 cilindra turbo benzinac i imamo najsnažniju varijantu koju sam vam već pomenuo. Takođe, još jednom bih da obratim pažnju, ovde imamo, kao što vidite, učvršćenje, uvek to naglasim kod BMW-a, nebitno koji je model u pitanju, BMW baš pazi na raspodelu mase i kako je šasija ukrućena, tako da se automobil trebalo bi da ima dobre vozačke karakteristike. Još jednom kažem, već znam to iz Mini Countrymana nove generacije i X jedinica koja je ono pravi porodičan auto, a stvarno je po tom pitanju odlično. U prednjem delu ovde napomenuo sam da imamo M Sport Pro paket opreme i da preko toga imamo Shadow Line. Šta to označava? Kad imate ovako adaptivno LED osvetljenje, sad imamo malo drugačiji vizualni prikaz. Ovakav far dosta podsjeća na novu seriju 5. Imamo dva vertikalna elementa koje su LED dnevno osvetljenje i imamo te centralne farove koji su u stvari glavni farovi. Adaptivno LED osvetljenje, Shadow Line, označava da je unutrašnji deo fara zatamljen, tačnije da je ova kutija fara zatamljenja, mnogo dobro izgleda, ne znam koliko to može da se primeti, čak i kada je ugašen automobil, kada nemamo ovo LED dnevno osvetljenje, onako nekako deluje malo kao da je ispod radara. I u prednjem delu imamo dva ogromna bubrega, u ovom slučaju opcijalno imamo Iconic Glow, tako da
ovo LED-ova traka i sa jedne i sa druge strane, to ste već imali priliku da vidite u testu nove generacije serije 5, Iconic Glow kao opcija, radar u centralnom delu, takođe kameru za koja u stvari upotpunjava taj sistem 360 stepeni oko auta i u M paketu opreme naglašeniji branik sa tim crnim delom u kombinaciji sa ovom crvenom bojom. Napred, baš izgleda moćno, stvarno. Plus kada vidite felnu, da napomenuo sam, felna kod X2 kreće neka standardna od 18 inča i ovde imamo naj, da kažem, ekskluzivniju felnu, 21 inč. Čini mi se da je, da, 245-35R21 i vidite verovatno da iza imamo crvena klješta, to su M kočijana klješta, tako da stvarno s ovim felnama nešto je tvrđi auto, moram stvarno da priznam jer su ogromne felne, nije pretrano veliki, tačnije nema mesa, nije pretrano veliki bok gume, ali barem što se tiče ono vizualnog karaktera, prelepo. Takođe u odnosu na prethodnu generaciju, ovde kada dođemo malo sa strane, u zadnjem delu X2 je bila više kao hatch automobil, znači nismo imali baš ono ozbiljan nagib, pogledajte ovde, ovde je stvarno kao da je X6 u pitanju, znači imamo veliki nagib i sviđa mi se ovaj deo ovog nekog zadnjeg spoilera, tako da izgleda dosta agresivno. Prvi put, da vam budem iskren, kada sam video slike ove X2, u zadnjem delu isti Mitsubishi, takav sam imao ovaj utisak, ali uživo kada sam ga video, prvo u showroomu i sada kada je došao na test, i mogu da vam kažem ovako po pogledima prolaznika i uopšte ljudi, učesnika u saobraćaju, vidim da izaziva onako dosta dobru pojavu. Sa strane, ne bih da preskočim, mnogo mi se sviđa ova suknjica, kako se već naziva, imamo brave koje su integrisane u vratima. Ovo je bio zvuk da sam zaključao automobil dok radi, tako da i to može da se desi pošto sam prešao preko brave. Za ove brave sam već napominjao 100 puta, tako da prelazimo na zadnji deo. I da, nisam napomenuo kada je u M sportskom paketu opreme, ovi rubovi sa strane su u boji automobila, inače dolaze kao crna boja. E sad, ajmo da pređemo ovde pozadi. Nove štopke koje u sebi imaju, da kažem, žmigavci su onako kao neke strelice u jednu i u drugu stranu. To mi se onako lepo rešenje, dosta sviđa. Naglašen branik kod M sportskog paketa i ovde imamo kamericu koja je dosta visoko smeštena za kretanje u rikverc i ona ima samu svoju brizgaljku za pranje kamerice u slučaju da se automobil uprlja, tako da je to isto pohvalno. Nemamo brisač pozadi, mislim i da mu ne treba, pošto je onako dosta pod nagibom, tako da što god da se dešava, vidjet ćete pozadi, a i realno dosta je visok taj zadnji deo, jedino kada se parkirate, opet kada se parkirate imate pomoć te kamerice, tako da nije to neki preveliki problem. Na logo automobila stisnete, otvarate gepek ili šutnete ispod ovaj opciono nogom. Gepek je prava stvar. To je ono što sam pričao na početku. Još jednom možeš slobodno da priđeš da vide koliko 560 litara je zapremina prtljažnika. Takođe plus možete da oborite svako sedište ponaosob, znači 40, 20, 40. Mogu i dva putnika se voze, se obori to standardno sedište. Dosta je ovako veliko kod ovih standardnih kada nije elektrik ili kada nije mild hibridna ovaj varijanta i plus na sve ovo imamo duplo dno koje uopšte nije malo, znači ne znam koliko ovde možete da vidite, ovo je ogromna, da kažem, prostorija jedna koja se nalazi ispod. Čini mi se da ova daska ne može skroz da se ukloni, ali može da se urola i da ode skroz dole, tako da i čak neka tri velika kofera, kolica, bilo šta što je u stvari potrebno nekom da se spakuje za neko duže putovanje, opet kažem, to je ono što sam na početku rekao, 19 cm duži automobil od prethodne generacije, viši je, širi je i dobilo se dosta ovaj prostor, eto, posebno u prtljažniku za tovarni prostor, a opet imate jednu lepu liniju kupe automobila. Tako da bi to bilo to što se tiče spoljašnosti auta, idemo u interijer da vidite na zadnju klupu koliko ima prostora. Evo ovde pozadi koliko ima prostora, sviđa mi se prvo to što znate da u BMW-u mogu sedište i vozačevo i suvozačevo da se spuste dosta nisko. Pored toga opet možeš noge da podvučeš, znači stopala mogu da se podvuku, tako da može lepo da se čovjek namesti ovde pozadi. Plus je dosta širok ovaj naslon za ruku, na lepoj je visini i onda znači kad sedneš ovde u sedištu, skroz je okej, ja sam 180 cm visok, kada se skroz ispravim, evo glavom samo što kačim ovaj plafon, to jest nebo. E sada, ne znam koja je varijanta, nisam imao priliku da sedim u automobilu koji ima opciono panoramski krov, s tim što taj panoramski krov nije, to jest nema opciju da se otvara kao šiber, već je jedna fiksna ovaj površina i znam da se rola, to jest ona zavisica koja ima nešto u zadnjem delu. Tako da bi to trebalo
kada je panorama u pitanju, u stvari da ima nešto manje prostora ovde pozadi, mada ja bih ipak žrtvovao malo prostor pozadi za nešto svetliji interijer. Jer unutra, koliko god da je automobil veliki dimenzijama, nekako je prenabijen, sve su masivni paneli, vrata su široka, debela, sedišta su debela, posebno kad imate ovako M Sport paket, i nekako mnogo se osjećate klaustrofobično, iako ima donekle onako velike staklene površine. Tako da bi ja izabrao, još jednom kažem, da ako uzimate, uzmite sa panoramom, bit će vam mnogo lepše nekako boravak ovaj u kabini, posebno što jedan ovakav auto je namenjen više za porodicu i pozadi pretpostavljam da će se u većini slučajeva voziti manje deca. Što se tiče naslona, znači imamo dva držača za čaše, on se podiže gore, rekao sam da može i taj centralni deo da se obori za neke skije ili duže predmete, mada realno ko skije nosi u automobilu. I sviđa mi se ovde pozadi, znači imamo ventilaciju, takođe imamo dva USB-C porta i jedan ojačan plastičan deo na transmisionom tunelu koji je za ostavu telefona ili nekih sitnica. Što se tiče materijala, ovde u M Sport paketu opreme imamo alkantaru na tom centralnom i naslovnom delu i kožne panele. Videli ste kako je na zadnjoj klupi. Hajde pre nego što uđemo na vozačevu poziciju da vam pokažem materijale na vratima. U gornjem delu znači imamo gumiranu plastiku, onda imamo konac, plavi konac ili ti štep koji se podudara kao i na sedištima, pošto je M Sportski paket u pitanju. Onda imamo panel od alkantare, dosta ovo dobro izgleda, pošto kada sedite unutra, zato što se taj isti panel od alkantare prostire i na centralnoj konzoli. Ide tamo i kod suvozača i kod vozača, centralno zaključavanje, memorija sedišta u gornjem delu, aluminijumska ova brava, držač je, to jest rukohvat je od plastike i imamo identičan kao u seriji 5, to sam već pomenuo, kao serija 1, X1, X2, serija 5 ima identičan ovaj panel sa podizačima stakala napred i pozadi, naravno. U donjem delu nešto grublja plastika, ostava za sitnice, neka flašica, rekao bih može 0,7, možda da stane skroz uspravno i još jedan deo gde je ostava za neke druge sitnice. Tako da, to je to što se tiče vrata, mislim, potpuno je jednostavno ista, čini mi se da je identičan dizajn vrata kao i kod X jedinice nove generacije. Tako da idemo na vozačevu poziciju sedenja. Na vozačevoj poziciji sedenja, rekao bi se, skoro idealno za ovu klasu automobila. Znate da kod kompaktnih SUV modela uvek naglasim kakav je položaj nogu. To je posebno bitno kada su automobili bazirani da je pogon na prednjoj osovini. Neki drugi proizvođači znaju da naprave onako kao da vozite neko dostavno vozilo, da posle nekog dužeg vremena vam bude neugodno za volanom. Nekako razočarao bi se da je ista priča kod BMW-a. Svu sreću nije. Pozicija sedenja je odlična. Dosta nisko možete da postavite sedište. Bazična sedišta kod BMW-a uvek znam da pohvalim. Ova sportska, M sportska sedišta nisu kao kod najsnažnije varijante M35i, koje imaju onu integrisan naslon za glavu u samo sedište, ali rekao bi da su ergonomski pa skoro potpuno identični. Znači imamo tu bočnu potporu koja je onako snažna, imamo rameni deo koji je širok, tako i da nešto krupnije osobe bi bile dobro smeštene i visoke osobe bi bile takođe dobro smeštene i za neko duže putovanje, jer imamo ovu ekstenziju koja se izvlači ispod kolena. Što se tiče volana, nov volan za novu generaciju, kao kod serije 5, kod serije 7, u M paketu imamo tu rešetkastu konstrukciju u kao treći krak, koji u stvari zamenjuje treći krak. Fizički tasteri, što mi se dosta sviđa. Kada imate model koji ima samostalno upravljanje, da ga tako nekako nazovemo, onda imate i dva blinkera koju sam takođe pokazivo u novoj generaciji serije 5. Ovaj automobil to nema, ali imamo professional novo izdanje nove generacije iDrive sistema, koji ima jedan minus, glavni minus na ovoj centralnoj konzoli. Znate da svi BMW-i uvek imaju onaj točkić uz pomoć koga prolazite kroz infotainment sistem. Ovde to zameram kao i kod BMW X1, tako i kod X2, izbačen je taj točkić, tako da jedino što vam ostaje jeste da prelazite prstom, to jest da prelazite kroz, pošto je osetljiv na dodir ovaj centralni ekran, znači kroz čitav infotainment sistem morate da prolazite rukom i to je ono što zameram. Kada je stacionarno, to jest kada automobil stoji, nije nikakav problem, vi se usredsredite na infotainment sistem i sve to možete da odredite. Kada vozite, nekako trebate malo prvo da se nagnete, pošto je ekran malo odaljen od vas, tako da mi to rešenje možda moglo je da bude malo bolje. Što se tiče same grafike i svega, navigacije, svih ovih modova, da, automobil ima modove vožnje, kada imate i adaptivno osanjanje, ono se takođe prilagođava uslovima na putu, ali u svakom slučaju znate da ja volim ovaj ekspresiv mod, koji me podsjeća kao u Fantomu, kao u Rolls-Royce-u, najskupljim
automobilima gde imate onu galeriju koja ima neku sliku iza, tako to izgleda. Dva ekrana imamo koji su pod jednim panelom, ovaj glavni ekran je 10,7 inča ispred mene, ili ti virtual cockpit, kako ja to volim da nazovem, 10,2 inča, koji takođe možete da menjate vizualni identitet njega. Sa desne strane može da vam bude tu navigacija i takođe zamerka, mislim to je kod svih sada brendova, zašto je uvek je tu, uvek je vidite, to jest komande klime su smeštene u ekranu. Ta stvar nekako jeste da je minimalizam dominantan, da sve bude onako čisto pregledno, ali to su mogli da budu neki fizički tasteri, barem u ovom delu ovde, i ne bi ništa realno falilo. Takođe, stvar koja mi se mnogo sviđa, nisam video nigde u autoindustriji, punjač, to jest punjač, bežični punjač za mobilni telefon, koji je skoro pod nekim vertikalnim uglom. Uzmete mobilni, ostavite ovde. Pritom možete da vidite svaku notifikaciju koja vam stiže. Drugo, telefon se puni i treći, imate ovde znači, jednu kao neki pojas koji ga drži, tako i da kada ubrzavate, neće nigde da šeta, gumiran je taj deo, tako da je vizualno dobro, sve vidite šta se dešava na telefonu. I drugo, imamo taj ambientalno osvetljenje koje ga opkružuje, tako da u noćnim uslovima vožnje izgleda dosta dobro, ambientalno osvetljenje ovde na centralnoj konzoli. I da, po uzoru na električni iX koji je bio na testu pre par godina kada je izašao, centralna konzola na kojoj je sad start-stop dugme, na kojoj imamo selektor ili ručicu koja je onako dosta kratka, što jedno kaže minimalistički odrađena, za da ubacite ili u drive, ili u requerts, ili parking. I sa desne strane su ti modovi vožnje i nalazi se fizički taster za pojačavanje i smanjivanje muzike. Imamo jedno dugme gde otvarate ovu policu. Nema nekog pretrano velikog prostora, ali eto, za neki novčanik, novac, sitan, žvake, što god već vam je neophodno za svaki dan. Ono što je dobro, praktičan je čitav taj ispod deo, jer je skroz otvoren, tako da tu možete da ostavite bukvalno što god vam je potrebno. Dva držača za čaše, flašice, nema šta da smeta, znači mogu i neke veće flašice da stanu, i dva USB-C porta za punjenje mobilnih telefona. Tako da, stvarno sam onako poprilično zadovoljan interijerom, jedini je taj utisak, kao što sam pričao i pozadi, automobil je dosta onako nabubre unutra i ogroman nastup, širok, debeo, sve vam osjeća utisak masivnosti i bezbednosti, ali nekako sa druge strane voleo bi da malo mi prodiše automobil u prostoru, kako pozadi, tako i napred. Tako da, eto, to je bilo to, ne bi da dužim više, idemo u vožnju da vidite koliko troši ovaj auto, kako se ponaša, kako je na otvorenom putu, kako je u gradskim uslovima vožnje. I evo me za volanom nove X2-ke, mogu da vam kažem, jeste ekskluzivan test u pitanju, još uvek nisam video nijedan primerak na ulicama grada. I radi se u stvari u modelu koji je izašao ove godine, koji se bazira na platformi X jedinice Mini Countrymana. Mini Countryman, eto, najnovije generacije je bilo u toj John Cooper Work najsnažnijoj ovoj verziji, sa 2.0 turbobenzinskim agregatom, preko 300 konja pogonom svim točkovima. Dok je ovde potpuno suprotna priča, imamo jednog standardnog turbo dizela bez mild hibrida, bez ičega, znači ovo je čistokrvni turbo dizelaš, odavno nije bio neki turbo dizel na testu, sa 2000 kubika, 4 cilindra i 150 konjskih snaga, pogon bazno na prednjoj osovini, i to sam vam objasnio da do serije 3, u stvari ti kompaktnije varijante, bazno su im pogoni sad kod BMW-a na prednjoj osovini, onda X-Drive kao pogon na svim točkovima, od trojke pa na više serije, u stvari bazno je pogon na zadnjoj osovini, pa X-Drive dođe, uključuje se kao pogon na svim točkovima. S-Drive oznaka, što znači da je samo pogon napred, i 360 Nm obrtnog momenta, iako na papiru možda ne deluje 150 konja, nešto sad ne znam nijak koliko, automobil nije težak, 1600 kg mase, i mnogo lepo zna da povuče i iz mesta mirovanja, evo ga, Mini Countryman novi, znači identičan automobil, da kažemo, pod kožom. Koliko mu je veliki ovaj zadnji deo kod gepeka, tek sad vidim koliko izlazi van gabarita. Nije preterano težak, znači 1600 kg mase i onda tih 150 konja, to jest i taj obrtni moment zna lepo da povuče, čak i u visokim brzinama mnogo lepo podnosi, u stvari, visoke brzine. Uparen, takođe, to sam vam rekao, ove kompaktnije varijante dolaze sa sedmostepenim menjačem, automatskim menjačem, nije ZF osmostepeni, koji ste navikli kod, da kažemo, ozbiljnih BMW-a. Ali on radi izuzetno dobro svoj posao, posebno kada je ovako sa dizelskim agregatom uparen, bukvalno nema
realno nikakvih problema. Prva stvar koju osetite kada uđete u novu X2-ku, povišena pozicija sedenja, preglednost koja je iz tog ugla nekako bolja, ali ja bih rekao izolacija. Izolacija koja je fantastična u ovom autu. Poslednji tako izolovan auto koji sam imao prilike da vozim je bio BMW XM, koji je, znate, ogroman auto, ono, potpuno, da kažemo, tri klase veći od ovog automobila, ali ta ušuškanost u enterijeru i takav nivo izolacije realno retko se viđa kod nekih drugih proizvođača automobila generalno. BMW sad ide u tom nekom smeru, takav mu je, da kažem, od iX-a je, čini mi se, krenuo u tom smeru da ide kao da je neka dnevna soba, pokretna dnevna soba, i imate utisak bezbednosti u autu, to je jedno. Takođe, osvrt na ono kada smo pričali u pregledu enterijera, taj isti utisak bezbednosti, sa druge strane, kad imate ovako širok A-stub, koji je onako dosta pod uglom, i da, to za razliku od ovaj mini Countrymana, gde sam vam objašnjavao da head-up display ne može da bude na, to je se projektuje na ovaj šoferci, pošto je ugao bio nešto širi. Ovde, pošto je nagib šoferke drugačiji, može. I ovde head-up display, kao što već vidite, projektuje se direktno na šoferci. Ovo, to je bila mala digresija. U svakom slučaju, kad imate širok A-stub, retrovizori koji su odaljeni od A-stuba, ali su vezani za njega, i nešto čini mi se niže nebo nego kod X jedinice, dobijate malo osjećaj klaustrofobije i donekle i nepreglednosti. Nije da je nepregledan auto, ali tako se osjećati. Neko uvek imam utisak da trebam da otvorim prozor kako bih čuo saobraćaj oko mene, šta se dešava, da imam malo bolji taj čovekomeran pristup. Eto, ako tako mogu da se izrazim. Takođe, savjetovao bi jesu ove 20 jedinice, to je radijus velne, koji je 21 inč, samo da vidim da li ovo snima, da. Jeste izuzetno atraktivan i izgleda to dupe, narodski rečeno, automobila koje je onako pozadi izbačeno i velike felne, i tada podsjeća i na X4-ku, to je veoma lako, pošto su dimenzije ovog auta poprilično onako velike, veoma lako možete ga pomešati s X4-kom pa i s X6-icom ponekad. Ti točkovi izgledaju dobro, atraktivno i sve, ali 20-ice, ja mislim da bi ovo bile, ono, kreće raspon točkova od 18 za X2-ku do 21 inča, ali tvrd je u gradu. Odličan je, vozio sam ga i na autoputu, ovih, evo, 4-5 dana je automobil kod mene, vožen je na autoputu, na magistralnom putu, i tu leži dobro, opet kažem, dizajn super, ali ako kupujete za svakodnevnu upotrebu po gradu, evo ovako u Beogradu, ako ste, bolje bi mu legle 20-ice. Opet, imat ćete taj lep utisak sa 20-icama, a ne verujem da će biti ovako tvrd. Nije nepodnošljivo tvrd, znači, moram da priznam, nije kao da sad vozite, ne znam, da vam otpadaju bubrezi, ali može za nijansu da bude mekaniji. I tu se osvrćem i na amortizere koji rade tako, i kada nije adaptivno oslanjanje u pitanju, rade tako da drugačije apsorbuju. Tako da kada su odsečne rupe, drugačije apsorbuju nego kada su mekane rupe. I to sam i primetio, i čak na ovim točkovima, kad idete na nekim blagim neravninama, drugačije se automobil ponaša, lepo se namešta, i to je okej. Sa ovim agregatom, ubrzanju 0 do 109 sekundi, maksimalna brzina 210 km na čas. Opet kažem, ubrzanje, to sad deluje 9 sekundi kao da je večnost, mislim, za ove, da kažemo, novije standarde kako očekujete da elektroautomobili, neki automobili snažniji ubrzavaju, ali verujte mi da ono, kada sedite, osjećate se bezbedno, bilo šta da pretičete neki kamion, autobus, šta god, što je nekako i najbitnije. Imamo te šifterice za manualnu promjenu stepena prenosa, realno nisam ih ni jednom upotrebio, jer jednostavno ne vuče vas. Automatski menjač toliko radi dobro svoj posao da šalta kad god je to potrebno, kao da vozite elektroauto, tako da ove šifterice su bukvalno nepotrebne u tom nekom smislu. Evo, sad smo zašli ovde u senci, ne vidi se još uvek ambientalno osvetljenje, poprilično je onako skriveno i elegantno urađeno s ovim ekranima, koji ovde čak i ne vire, ne izlaze onako kao kod trojke, na primjer facelift, da smetaju, tako da je sve dosta lepo upakovano, i ovo je ona priča gde sam pričao mesto za mobilni telefon, kako je lepo napravljeno. Potrošnja sad ovog dizelskog agregata,
auto je tek prešao nekih 3000 km, što znači da se tek razradio, što je ona, znati sam i uvek kažem kada je nov automobil, zna da troši i do 2 litra više kada je u tom sistemu prvih kilometara, to jest razrade. Meni je pokazivalo na bordu nekih 8 litara u gradu, na papiru, to jest podaci statističke kada gledate za ovaj motor, mislim, znam da bi kod BMW trebalo potrošnja bude stvarno ono dosta, dosta niska, piše prosečna potrošnja 5,5 litara. Tako da, otprilike je to to. Znači, uzmite u obzir, eto, 8,1, 8,2, manje 2 litra, znači 6,2, to je nešto, računajte 70% u gradu, 30% otvoren put. Znači, ne bi trebalo u gradu da pređe više od, ne znam, 7,5, 8 litra, to je neki maksimum. Opet, imate ogroman auto i sve radi savršeno. Tako da bi, eto, to bilo to, ne znam šta bi još mogao da vam kažem. Lepo se sedi, dobra su sedišta i kada ga provozate malo brže, još jednom kažem, ne, ovaj motor vas ne vuče na neku brzu vožnju, ali opet, za jedan ovakav tip automobila, mislim da to uopšte nije ni bitno. Tako da bi to bilo to, ako vam se video svidio, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, subscribeujte kanal obavezno i vidimo se u sledećoj test vožnji. Pozdrav!